U stan su mi došli desetak policajaca, 10 fotografa. Ja sam izašao, kaže, izvolite, oni su me bacili na pod, udarali su me nogama, vezali su mi ruke na leđa, sam rekao, moram idem u toalet. Pa mi je komšija skidao pantalone da bi mogao tako vezan da... To je bilo mučenje neviđeni. Ja sam rekao, molite se Bogu da umrem ili da me ubijete. Kad izađem, svetit ću se. Pokušali su da saznaju ko mi je to dao. Ja sam... Čovjek koji me ispitivao je izašao, ovaj rekao, ako kažeš ko ti je dao, mrtav si čovjek. Niko ti više neće veruju. Reci slobodno, nosite se u pičku materinu. Šta vas zanima, istražujte da li je tačno ili ne. I ja tako kažem, vidim ovo vam drago. Ljudi zaratuju, pa kaže, idemo kod Brkića. I dobri jedno 20 godina ljudi su pretili, osvetit će mene Milovan Brkić. Ja. I neka poginemo, osvetit će mene Milovan Brkić. Ja sam to opisao. To je izazvalo reakciju veliku i mene su odveli u Surči. I slučajno sam preživio. Tukli su me 8 sati. Sad držali su me 2 sata u šahtu, punom vode. I on me odveze kući. Taj čovjek se zvao Dragoslav Kosmaja. Zamisli. Ja sam imao odnos velikog poštovanja. Ja sam došao kući... Nisi prvi koji to kaže, da. I on mi je dosta pomogao, a i ja njemu. Dobrodošli na kanal Fighter. Da bi predstavio naše gosta, treba mi ipak jedan mali uvod. Elem, ne postoji sigurno na Balkanu novinar koji je više kuđen u posljednjih pola veka i suđen, napadan i osporavan, nego naš današnji gost. A da pritom im još više nije prkosio da bi isterao ne samo svoju pravdu, nego svu onu pravdu koju smo za sve to vreme i čekali. Sada već znate, naš gost je Milovan Brkić. Zdravo, Milovane. Dobar dan, dobro večer. Do sada je uradio po slobodnoj proceni preko 5000 tekstova za ovih 48 godina rada u novinarstvu. Privukao je pažnju srpske, jugoslovenske, a za mnoge tekstove i pažnju svetske javnosti. Tužen je preko 1000 puta. Koliko Milovan računa, izgubio je samo jednom od Marka Miloševića, sina Slobodana Miloševića. Služba državne bezbednosti decenijama ga je vodila kao unutrašnjeg neprijatelja. 90. godine se promenile zakonske stvari i od tada je saradnik stranih obaveštajnih službi. Milovane, malo duži uvod, ali ja ne mogu kraće o tebi. Izvinjavam se na početku gledaoca, Milovana znam preko 35 godina, mnogo smo se družili i moram na ti da pričam. Milovane, jel se slažeš da krenemo od onog što je najaktualnije o tebi, pa ćemo se vratiti na početke? Naime, od prošlog 8. maja 2023. do 12. januara ove godine Milovan je bio u pritvoru pod optužbom pozivanja na nasilno rušenje ustavnog poretka. Porušili ustavni poredak? Malo sam uzbuđen, da posjeća me to na teške dane koje sam proveo. U posljednjih desetak godina ja sam baš izložen bio neprijatnom šikaniranju od strane aktuelne vlasti. Što je najgore, svi ti ljudi koji su me proganjali bili su moji prijatelji, odnosno družili smo se, poznavao sam ih na... uključujući i sadašnjeg predsjednika, družio sam, njegova supruga je radila sa mnom 5 godina, Ksenija, bila je pristojna žena, ostali smo u dobrim odnosima do zadnjeg dana, bez obzira što sam ja bio protivnik politike
Srpske napredne stranke i njenog vođe. Ja sam urednik magazina Tabloid, koji je izlazi već 21 godinu. Od početka taj list je bio koncipiran kao list protiv borbe protiv mafije. I mi smo se tako i odnosili. Mnogo ljudi je prošlo kroz redakciju. Na početku smo počeli da se štampamo u Blicu, pa su nam otkazali, pa smo prešli u Novi Sad, u privatnu štampariju, pa su privatnu štampariju Grafoprodu zabranili. I onda smo mi pokušali da nađemo štampariju ovde, ali nismo mogli, svi su nas otkačili i prešli smo u štampariju Vijesti u Podgorici, koja je pristala da nas štampa. Malo bili su zbunjeni, ali mi smo unapred plaćali jedan broj i redovno smo, znači, mi ne znamo nikog iz štamparije. Mi šaljemo internetom prelomljene brojeve, vozač ode po novine, dotere i tako smo funkcionisali. Bilo je više pokušaja zabrane, suđenja. Stotine tužbi. Ne, nego smo bili maltretirani, tuženi. Po nalogu Nikole Petrovića, kuma Vučićevu, zapleni nam je 2019. godine imovina u redakciji, stolovi, kompjuteri, sve je izneto, ostali su zidovi. I sve to imovina procenjena da vredi 700 evra. A sud je inače povređenu čast gospodina Petrovića procenio na 150 hiljada. Toliko je sud izračunao da ona vredi. To je bio događaj koji je zaista se zgadio evropskoj javnosti. Ambasadori Kvintesu sutradan, pošto je to direktno prenosio jedan YouTube kanal, prisutale su jake policijske snage, jer akcijom je rukovodila Dijana Hrkalović, državna sekretarka. I sutradan su ambasadori Kvinte posetili premijera ili predsjednika, ne znam koje svojstvo ima, mislim da je bio predsjednik Aleksandra Vučića. On se pravdu da on ne može da utiče na to. Pet dana kasnije ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović pozvan je hitno u Ameriku. Primili su ga direktor DE, direktor federalnog biroa, sekretar za nacionalnu bezbednost, znači svi ključni funkcioneri iz bezbednostnog aparata. I rekli su, vi ste jedna kriminalna država, ovo je nezabeleženo, morate hitno to posla da ih smenite. Ovo pravim uvod da bi se vratio na pitanje. On je kad se vratio na aerodromu je smenio Dijanu Hrkalović, koja je bila vođa mafije unutar Ministarstva unutrašnjih poslova, desna ruka predsjednika države. Tako da vam nagovešta opisujem da je Tabloid magazin prošao kroz najgore muke. Moj zamjenik je završio u zatvoru, Milan Malenović, nekoliko meseci, isto zbog pozivanja na nasilno rušenje, ili ne, ta delo nije tada postojalo, zbog ugrožavanja sigurnosti. Ne zna se koga, prvo je bilo Aleksandra Vučića, pa je posle, kad je podignuta optužnica, ugrožavanje sigurnosti ministra unutrašnjih poslova. Sud ga je oslobodio, ali od posledica tih boravka u zatvoru Malenović je umro. Imali smo dosta gubitaka u ljudstvu. Ljudi su bili pod prismotrom, pod stegom, maltretirane su im porodice, nisu članovi porodice mogli dobiju posao da ostvare. I sve je to krenulo, počelo sad, završilo se zato što sam ja 8. maja uhapšen. Kako si uhapšen? Bio je skup. Da, da. Tamo su prišli odmah. I neko me je pitao šta ja mislim o ovom događaju. Ja sam rekao da je ovaj skup beznačajan, besmislen. Posvećen je povodom ubistava dece u školi. Ja rekao, ovo ne vodi ničemu, ne zna se ko organizuje proteste,
koji su ciljevi. Ovo ne dotiče nikoga, ako misli na vlast. Mi moramo nasilno da ih oborimo. Mi moramo da se skupimo, da ih oteramo. Svuda u svetu ministri podnose ostavku, predsjednici vlade. Sebastian Kurz, predsjednik austrijske vlade, kancelar, je podneo ostavku jer su ga našli da je u nekim panamskim papirima 5-6 hiljada negde sklonio. On je odmah dao ostavku, otišao u Austriju, u Ameriku, tužilac ga je pozvao, ako se ne vrati u roku od 5 dana, raspisat ću poternicu, i on se vratio, osuđen je na 8 mjeseci uslovno. Tako da, meni je rečeno, kaže, uhapsit ćete, izmislit će da si mrzio nastavnika pevanja. Nema ve. I to se i desilo. Moje hapšenje je bilo spektakularno. U stan su mi došli 10 policajaca, 10 fotografa. Ja sam izašao, kaže, izvolite, oni su me bacili na pot, udarali su me nogama, vezali su mi ruke na leđa, sam rekao, moram idem u toalet. Pa mi je komšija skidao pantalone da bi mogao tako vezan da... To je bilo mučenje neviđeni. Ja sam rekao, molite se Bogu da umrem ili da me ubijete. Kad izađem, svetit ću se. I ja sam odveden po sudije višeg suda, po nalogu tužioca. Ja sam mislio da je, poznao sam ga kao pristojnog čoveka, on me nije gledao. Rekao, sačekajte, vide, i odredio mi je pritvor. Uz potpuno lažnu konstataciju, to rješenje ukinuo je veće tog suda, ali on ponovio, opet, ponovo odredio mi pritvor po potpuno izmišljenom osnovu. Onda je van pretresno veće produžavalo pritvor, ja sam ukupno 8 mjeseci proveo. 4 mjeseca i 10 dana sam proveo u okružnom zatvoru, a posle u kućnom pritvoru. I mislio sam da ću biti gotov. Išlo se na tome. Ti si oslabio tada, bilo je katastrofa. 33 kilograma. 30, da. Maltretirali su me do besvesti. Stražari su bili vrlo pristojni ljudi. U bolnici sam bio mjesec i nešto. Medicinske sestre, osoblje, to je savršeno. To su vrlo pristojni ljudi. Su tražili da ti nešto priznaš? Ma ne, nema šta. Nisu oni, ja sam pritvoren i osuđen odmah. Nemaju oni, nemaju, oni ne komuniciraju na taj način sa pritvorenicima. Ali tužilac, policija, pritisni neki? Ne, ne. Imao sam dobre odnose sa stražarima. Hteli su sve da mi pomognu, da kažem nešto, da izađe, obavještavali su me šta je na polju. Kad sam izašao iz zatvora, to je bilo uzbuđenje javnosti. Branili su me ljudi za koji nisam očekivao i danas sam im zahvalan. Slobodan Georgijev, Željko Podrožić, predsjednik NUNS-a, Nemanja Rujević. Ja sam bio iznenađen, bio sam jako uzbuđen kad mi je advokat donosio to. Napadali su me, naravno, komentatori nove N1. Kao, eto, kako Vučić uzima jednog bolesnika, mene, da ostalima manipuliše. Tako da... Dobro, nisu ni njegovi mediji bili nežni. Molim? Nisu... Pa, da, njegovi mediji su me držali kao čoveka koji hoće da ubije predsjednika. Da. Šta je prethodilo toga? Pre toga, svaka 2 mjeseca vođena je kampanja protiv mene. Počinjala je preko Pinka i preuzimali su je svi mediji iz velike propagande laži. Počinje Milovan, Brkić i njegov tabloid poziva da se ubije predsjednik. Da, to su vrteli. To je i to traje 3 dana i prestane. Jednog dana, pre nekoliko godina, majka mi je umrla. Ja sam pozvao Gašić,
mi ćemo privesti Brkića pravdi, dobit će doživotni zatvor, to su sve, Siniša Mali, orkestrirani na. Ja pozovem portparolku višeg tužilaštva, kažem, molim vas, jel možete da me, da sačekate sa hapšenjem, da idem, krenuo sam u selo da sahranim majku, dajem vam, evo čašću vam, garantujem da ću se vratiti, zvaću vas telefonom, sneg je, ali ću ako treba peške doći na. Ona kaže, ne znam o čemu pričate, vi nemamo nikakve. Prijavu protiva. Ja sam otišao u selo, sahranio sam majku, bio je užasno teško vreme i zove me sekretarica, kaže, upravo je tužilaštvo saopštilo da je povodom kampanje koja se vodi protiv višeg tužilaštva, da nije uhapsilo urednika magazina Tabloid. Ovo tužilaštvo saopštava da je dežurni tužilac pročito najnoviji broj magazina Tabloid i da je nakon čitanja rad tužilaštva na tom me završen. Tužilaštvo se ne bavi uređivačkim politikama, niti ih ocenjuje, na to nije ovlašćeno. Ono gleda, ono ocenjuje da li u tome postoje zabranjene radnje koje podležu krivičnoj sankciji. Kako u to nije našlo da se pisanje može podvesti pod pravne norme, tužilaštvo saopštava da je da je završilo izviđajne radnje i dodaje da protiv urednika Tabloida nije podneta krivična prijava, niti je iko tražio, osim u medijima koje je tužilaštvo... Da, tebe su mediju... Mene su osuđivali, ali... Da. I to je trajalo svaka dva meseca. Izneću vam ispričat ću vam anegdotu šta se desilo. Jednom se pojavi Aleksandar Vučić. Ne, zove mene Ivica Dačić. Kao, Milovane, imam velike probleme. Pa valjda si predsjednik vlade i treba da imaš probleme. Ja da sam predsjednik vlade, ja ne bi znao gde se nalazim. Pa kaže, Aleksandar Vučić tvrdi da te ja plaćam velike pare, da ne pišeš o meni, a da pišeš o njemu. Rekao, Ivice, pa ti... Pa on zna da od tebe niko ne može da uzme žutu banku. Pre bi ti dao bubreg nego da daš 100 dinara, rekao. Rekao, on sigurno sedi tu pored tebe. Ja sam mu rekao, dek se nose, nema nikakve veze. Kaže, ajde molim te, nađi se sa nekim Tončevim. Pa to onaj Neymar da me zazida kao mladu Gojkovicu, rekao. I on dođe... I kažem, molite Ivica, kaže on, stvarno, rekao, reci mu da ću ostaviti Aleksandra Vučića na miru, da ne mogu, neću pisati lične stvari, ali ja se bavim, ja ne prodajem informacije, ja ne prodajem kikiriki. I poslije dva dana pojavi se potpredsjednik vlade, tadašnji potpredsjednik, kaže, muke moje. Evo ovaj list piše kako ja polno oftim sa svojim sinom. Ja počnem da se krstim. Zovem Kseniju, kažem, Ksenija, gde si čula šta ti, ovaj tvoj kaže. Ja, šta da ti kažem. Ksenija i ja smo bili dobri prijatelji, radili smo 5 godina zajedno u Srpskoj reči. Ona bila vrlo pristojna žena, Bog da ju dušu prosti. Ja tužim, nezavisno udruženje novinara, Srbije, Udruženje novinara Srbije, koje Vukašin Obradović je bio predsjednik. Najoštruje je osude moje pisanje. Ja podnesem tužbu višem sudu i kažem, evo, prelistajte broj, ime Danila Vučića se ne pominje. Ne, apsolutno. Dođe suđenje, sudio je sudija Ivan Jovičić, pristojan čovjek, kaže, pita Vukašina, dobro, evo ja sam sudije pročito po nekoliko puta ove sadržinu ovog broja, možete vi reći, vi ste osudili pisanje kao varvarsko, kao nedopušteno, pa gdje se pominje ta tvrda, da recite mi, kaže, pa ne znam, kaže, on tako misli, kaže, nemo,
I sud donese presudu, osudi na 1000 dinara. Toliko sam ja tražio. Nus zbog pisanog saopštenja da... Znači, to je bilo nešto neverovatno. Milovane, sad kad slušamo svu ovu žuč, u kom vremenu živimo, mnogo pamtiš. Ne znam odakle da nastavim priču sa tobom. Sarađivao si, ti, tvoja karijera je do sada 48 godina, već si u toj svojoj čestoj Don Kihontovskoj borbi. Milovane, radio si za sve novine u Srbiji. Ne postoji jedna poznatija, uticajnija novina. Da. Radio si za Zagrebački Polet, za Ljubljansku Mladinu. Da. Za, kako se zvaše, ovaj, Slovenije, Tribuna, Katedra. Katedra iz Maribora. Da, za Zagrebački Danas. Da. Ovaj, kad porediš, jer možeš da napraviš bilo kakvu paralelu iz Titove Jugoslavije, iz onog vremena, kad je ličilo da tvoj moj posao ima smisla izboriti se, pomerati granice. Da, vidite. Za vreme komunizma, za vreme postojanja Josipa Broza, taj sistem nije bio licemeran. Mm-hmm. Nale su se granice slobode. Mm-hmm. Zaštićene vrednosti su bile vodeća uloga Saveza komunista i ime Josipa Broza. Sve ostalo je bilo podloženo kritici. Ja se sećam, ja sam počeo u Studentu da pišem. To je bila negde 80-ta godina. I tad sam prvi put našao u zatvoru. Objavio sam tekst, zvao se Ja beskućnik. I počeo sam tekst, zahvalan sam što nemam stan. Šta bi ja da imam trosoban stan, pa dobijem još jedan stan u ulici Ledi Pedžet, koje je dobio Zvone Dragan, pa navedem. Aha. 50 funkcionera tada, uticaj. To je bio izveštaj kadrovske komisije, dostavljen Saveznoj skupštini da to odobri. Znači. I ja sam imao izveštaj. Da. I mene su uhapsili i pokušali su da saznaju ko mi je to dao. Ja sam, čovjek koji me ispitivao je izašao, ovaj rekao, ako kažeš ko ti je dao, mrtav si čovjek. Niko ti više neće veruju. Reci slobodno, nosite se u pičku materinu. Šta vas zanima, istražujte da li je tačno ili ne. I ja tako kažem, vidim, ovo vam drago. I daju mi telefon, kao, sarađivat ćemo mi. Imamo mi to šta da ti kažem. Poslije dva dana me puste, jer istražni sudija ukine rešenje o pritvoru, od tri dana koje mi je dala Uprava za državnu bezbednost grada Beograda. Dakle, sistem nije bio licemeran. Tačno si mogao da, ako da pišeš sve. Nije bilo lako. Redakcije su bile zatvorene, naš i tako. Ja sam sticajem okolo. Ali bilo je ventila. Da. Bio je, naveo si sada, ovaj, kako, bilo je Student. Student, Mladost, Omladinske novine, ma i književne novine, Mladina. Književna reč, Mladina, pa i bilo je mnogo novina. Pa imao si. Pristojno su i plaćali honorare. Ja sam tad pisao sve i poštovan. Za Non, sećam se, lep honorar. Pa svi su autori, svi su bili autori poštovane. Da. Ja sam 78. godine počeo da pišem za Dugu. Imao sam 21. godinu. Da. Objavio sam uvodnik, koga štite radničke sudovi, onda kum nije dugme, zašto je sud u Vinkovcima protiv Mike Špiljak. I sticajem okolnosti, na naslovnoj strani piše, za Dugu pišu Igor Mandić, Dragoljub Golubović, Pižon, nije pisalo Pižon, nego Dragoljub, Brana Crnčević, Momo Kapor, Milovan Brkić. Au. Joj, svi kaže. Dok je bila kultni list, to su bili vrhunski novinar, Žika Lazić. Ušao si u prvi tim.
Prvi tim. Da, čoveče, Liga šampiona. Da, da, Marić je tad, Milomir Marić je počeo da piše kulturne teme. Da. On je bio, mene je forsirao Dragoljub Golubović, a njega Brana Crnčević. I ja sam tako počeo, ponese vas taj osjećaj da možete da menjate sve, da nekom možete da pomognete. 80-ih smo sve imali taj osjećaj. Molim? Imali smo taj osjećaj. Da, i... Da tekst može da promeni. Može da promeni. Kako? To se dizala frka, kako to je. Sve to. Da su bile afere. Ti si, sećam se, proveravao sam tekstove, pisao si afera Bata Todorović. To je da, pa mnoge velika stvar. To su bile teme. Međutim, dobijaš ipak ti 50 dana za tekst krajem 80-ih, 50 dana zatvora, napisao si tekst Igrale se Delije na sred zemlje Srbije. I verovatno, ja mislim da jesi, ali verovatno reći ću, bio si prvi novinar koji je napisao kuda vodi politika Slobodana Miloševića još 80-ih. Da. I ja sam analizirao polazne osnove Miloševićeve politike. I rekao sam da Srbija prvo ne zna koji je glavni grad. Da li je glavni grad finansijski, ekonomski, kulturni ili industrijski centar? Ko su saveznici Srbije? Nema ih. To je politika ni na istok ni na zapad. I dobio sam 50 dana zatvora, sudija za prekršaj me je kaznio. To je bio 30. Šta je bilo obrazloženje u presudi, molim? Povreda ugleda društveno-političkih organizacija. Aha. I odmah sam proveden u Padinsku skelu. Posle 15 dana sam pušten jer je Vrhovni sud ukinuo tu presudu. Pustio me, kaznio me sa 20 dana zatvora, ali me na ti 5 da doslužim nikad nisu pozvali. Dobro. Da, i to je bilo, ali pazite, šta se desilo tad? Zašto sam pušten? Ja sam i tada bio ono prezren od strane profesije. Ali Udruženje novinara Srbije, kad sam ja uhapšen, održi sastanak i donese odluku da stupe u štrajk. Francuska ambasada je obavestila da će francuska vlada razmatra mogućnost prekida diplomatskih odnosa. Jer je to već u to vreme počela se masovno štite novinarska prava, sloboda javne reči. Da. I to je izazvalo uznemirenje. Milošević je tek tad bio u usponu. Nije, Ivan Stambolić je bio predsednik predsedništva Srbije. Buca Pavlović je bio drugi čovjek, je li tako? Buca Pavlović je bio gradski sekretar Beograda. I mene su onda pustili iz pritvora. Iz zatvora. I ja dođem da se zahvalim sretnem Juga Grizelja. I onako skoro snishodljivo kažem, gospodine, ja sam hteo da se zahvalim što ste mi pomogli. On kaže, mladiću, šta vam je? Pa ja treba vama da se zahvalim. Vi ste bili u zatvoru, a ne ja. Svi vas, mi svi čitamo vas. I vaši tekstovi, koji su diverzanski. Diverzanski baš. Kaže, imaju odjeka. Da. Vi održavate živote ljudima. Kaže, evo vidiš, ovaj mlad čovjek vi. Svi vas poznajemo, idete onako... pomalo se obazirete, znači vidimo da ste u blagoj paranoji. Pa rekao, jeste, nije lako. Pa ti si bio novinarski ilegalac tada, prle i tihi. Da. Pazi, u to vreme o kome sad pričaš, ti praviš jednu, sad ljudi zaboravljaju, a svi kao tabloidi. Tabloidi, ti si napravio prvi tabloid, prvi preteču svega, a novina za koje se ovo je nemoguće da se i štampa, Balkan Ekspres, to je bila gerila, novinarska gerila. Da vidite, ja sam u projekat taj ušao Balkan Ekspres sa imenom i prezimenom, nalo se ko je Milovan Brkić i
objavio sam neku 1000 tekstova već, u svim novinama. Ja sam išao ovako, kad me zabrani u jednom, ja se pojavim u drugoj, trećoj, četvrtoj, i onda kad, ma nije to to, neko stoji iza njega. Neko stoji. KGB, CIA, pa, još tada je krenulo. Da, da. 82. godine, ja sam imao 26 godina, imao sam prvu samostalnu izložbu zabranjenih tekstova. Zabranjenih, izložba zabranjenih tekstova, de. 84. prva, 86. druga. Druga. Dve si imao. Dve imao. Daj. Na toj drugoj došlo je 13 ranih novinara. To je bio svjetska senzacija. Le Monde je napisao tekst svog dopisnika, objavio tekst svog dopisnika pod naslovom Novinar koji diže buru. Da. Francuski Liberacion, Reuters. A s druge strane, Komsomolska je pravda. Znači, pazi, ti si oba bloka zakačio. Ne, Komsomolska pravda je 89. godine objavila intervju sa mnom pod naslovom Sasvim slobodan novinar. Komsomolska pravda, koja je u to vrijeme izlazila u 22 miliona. Da. Objavila je na skoro celoj strani, a izlazi na 6. Da. Intervju sa mnom. Taj tekst je prenelo 22 redakcije iz sveta. Bilo potpuno neobično da Moskva, koja je imala izvesno partijsko novinarstvo, dozvoli takav te. Da. Dopisnik je imao ta ovlašćenja da probija zvučni zid u novinarstvu. Da. To je prosto. To je više televizija je na svjetski intervjuisalo me, tako da sam... Da. Zašto? Pa niko, nije bilo drugi ko je htio da govori javno. Ja sam htio i govorio sam to iz srca. Govorio sam iskreno i u najboljoj... Ali to pomeranje granica, Milovane, ako se slaže, imalo je nekog smisla, je li tako? Da. Kako jer, da... To kad uradiš, osjetiš satisfakciju. Pa jest. Pomerao si granice. Jest, to je nesporno, ali... Da. I to sam jedno me napala, odnosno više puta, Olivera, kako se, Olja Bečković. I pitao me kolega, šta vi mislite o toj njenoj, da kažem, sramnoj, na sramnom napadu na vas, da vi niste novinar, da niste ništa, da ste beznačajan, da je to uf. Ja sam mi rekao, ona ima na to pravo, pravo je svakog čovjeka na posjedovanje sopstvenog mišljenja i pravo da mišljenje promoviše, zastupa, brani. Rekao, ali ja bih citirao njenog oca, Matiju, u svoju odmah. To sam ja postavio poznatiji, značajniji, tako su i moja osporavanja postajala sve žešća. I to je normalno, to je sudbina. Da. Oni koji su zarađivali pare, koji su mlatili rukama, to je ručno novinarstvo, oni su kritikovali one koji osporavaju režim. Kažem, ja bih razumeo da gospođa Bečković mene kritikuje, da sam ja negdje na vlasti, da imam uticaj, da upotrebim i zloupotrebim ta ovlaštenja. Ja sam čovjek koji izdaje novine privatne, koji prolazi kroz najveće muke da bi me ona... Nije to novinar, čak je jednom žestoko Ljiljana Smajlović rekla, ama Olja, kako to pričaš, kako nije novinar? Pa ko je novinar? Pa kaže, ja, oni ja smo generacija, kaže, on je napisao 1000 tekstova, on je treso svuda na... Ali eto... Nekoliko puta ti je zaista bio život ugrožen, a kad si 90-ih radio u srpskoj reči, tvoji tekstovi su opet pomerale granice do prosto nevjerojatno. Jednom si mi rekao da te samo poznanstvo sa Miloševićem koje se desilo iznenada da ti je spasilo glavu. Da, da. Pa kad sam izašao iz zatvora iz Padinske skele povodom teksta Igraju se delije nasred zemlje Srbije, jednom posle dan, dva, zove, u Mladost zvoni telefon i ja se slučajno javim i traži me neki Mile Lavrenić. Kažem ja, gospodine, izvolite. Kaže, ja sam šef kabineta Slobodana Miloševića. Rekao, izvoli.
Kaže, predsjednik bih hteo da se sretne s vama povodom ovih događaja. Ja sam sasvim slučajno pobrkao, ja sam mislio, poznao sam nekog Slobodana Miloševića koji je bio direktor Prve Iskre u Bariću. Ja kažem, pa reko, nije mi poslao ni košulju, mogu da pošalje paketić, reko. Kad je njemu trebalo, ja sam ga podržao. Ja shvatim, on ćuti. A reko, izvinite, kog Miloševića? Kaže, pa predsjednika Miloševića. A reko, izvinite, nisam znao. Ja mu objasnim, on kaže, dobro, dobro. I našli smo se sutradan u 15 do 2. Ja sam se onako psihološki pripremao za taj. Vidi, druže Brkiću, baš mi je žao što ste imali probleme. Kaže, vi ste nastradali, bili ste u zatvoru. Vi svi mislite da sam ja to organizovao. Ne, rekao, ne mislim ja, rekao. Nam Žika Minović mi je to namestio pod firmom da... I to, tu smo pričali, on je... A dobro, to je... Ne, pa, njegova supruga je u to vreme bila u bolnici, nešto imala zdravstvenih problema. Ona je mislila da Moskva direktno naručuje napade na nju. Da. Aha, preko tebe kao. Preko mene, ja, kažem ja. Druže predsjedniče, ja u vašim novinama ne bi mogao ni portir da budem u novinama. A morate priznati da imam jako kvalitetne informacije. No, dajte da to rešimo. Sve ćemo. Da. I posle povratka iz posete njegove žene, gde on rekao da ću ja biti njihov prijatelj i tako da, ja sam izlazio, ja sam u liftu ovako. Tek sam shvatio nas da s kim imam poslana. I on kaže, vi ste dobar čovek, hvala vam, vi ste siromašan čovek, sve ćemo to da regulišemo. Aha. Znam ja da ste vi potekli iz najsiromašnije porodice i da, rekao, šta ćete, od nečeg mora da se živi. A imaju veliko poverenje u vas, kažem. Da. Ako ne uradiš, oni sledeći dođe i kaže, dum. Ti pretpostavljaš da je on zvao Bogoljuba Karića da ga preko tvoje banke da ti da stan. A ne, što je najčudnije, ti si napisao odmah tekst. Ne, aha. Ja sam stan dobio posle jednog neobičnog događaja. Razbank. Bio sam gost u emisiji Studija B, emisiju vodio Miodrag Roganović, zamjenik urednik. Milora, da, da. Tome je prethodio sastanak društva novinara. Udruženje novinara nezavisno od... NUNS organizuo sastanak u Skupštini Stari Grad. Ja se javim, kažem, bila je najava zabrana Studija B. Ja kažem, drage kolege, sve je ovo sviranje. Mi sad treba da ovde se pogledamo jednim drugim u oči i da kažemo koliko je nas spremno da se žrtvuje. Treba da osnujemo odred koji će dnevno dežurati i skupljati se ispred kordona policije, ispred redakcija i ući u otvoren sukob sa režimom i da vidimo koliko imamo, kakvi su nam planirani gubici u ljudstvu. Pa ne, njih ne zanima, boli nas i huvo šta pričamo, šta hoćemo. Ono tajac. Javi se Stevan Nikšić, glavni urednik Nina. Nina, da. Javljam se po sećanju dužnosti, kaže stari dobri Stevan, da podržim prethodnog govornika. Nije mi rekao ime. Da, nažalost, kažem, to je tačno. Daj da donesemo u akciju, da krenemo u akciju. I svi koji su se javljali su se da podrže prvog govornika. Niko nije rekao moj ime. Posle se javi, sačeka me Kojadinović, kaže, šta radiš večeras?
Rekao, ništa. Imaš li odelo neko dobro? Ima. Pristojno, ima. Dođem ja kući, zove me Kujadinović, ovaj Roganović. Kaže, da li bi večeras bio gost u mojoj emisiji? Pa ne znam ako ti misliš da dođi. Ja dođem u 8 sati, a prethodno sam ja Kujadinoviću molio da platim to kao sponzorsku emisiju. Rekao, imam sponzore koji hoće da... I jedno sat, dva sata ja tu, ono, roka mandolino, bio žestok. Napisao sam tekst u srpskoj reči, zvao se Pet lakih komada. O tome kako, ko su ljubavnici Mire Marković, njene ćerke Marije, Bube Morine, još dve političarke. Gorice Gajević, koja je bila izvršni sekretar CK-a. I ja, zove me vlasnik tabora, dođi kod mene večeras, ima. Dule, tako bio. Da, da, da budeš. I ja odem u tabor i mi tu onako se zanoćimo, što se kaže. Ja se ujutru vraćam onako. Komšinica mi kaže, brzo uđite, čekali su do pre sat vremena. Ko? Kaže, Miloševićeva ćerka i neki gangsteri. Bili su namazani ratničkim bojama. Kaže, privukla se i policija, moja ćerka uzme kjera da šeta i jedan joj kaže, molim vas, sklonite se. Kaže, što? Zaklanja se, pa kaže, ovi hoće da ubiju nekog. Kaže, mi smo čuli naša. I tako sam ja, Marija se žalila Slobodanu. Tata, kaže, negde kreten stanuje u potkrovlju, ne možemo da ga nađemo. Kaže, to je dobar znak, treba da ima stan. Čovek kakav je on, zaslužuje da ima. Kakav obrt. Da. Posle dva dana zove mene izvesna gospođa, Bog da ju dušu, Prostoslavica Sretenović, direktor Rusko-Amerikanske banke. RAS, da. RAS. Nešto me pita kao neke informacije. Ja koliko sam znao, pitala me o Moskvi, to, tako, kako je tam. Pošto je Ruska, Amerikan. Kaže ona, imate li vi stan? Rekao, ne. Kao dakle. Kaže, možda plaćujete 100 dinara. To je 100 maraka u to vreme. Počeli su baš tu deda Avramovi. Da, marka dinar. Marka dinar. I pa rekao, plata je bila cela 100 dinara. Rekao, pa mogao bi, eto. Dobro, ajde, kaže, uzmite stan, ono, trosoban. Ja uzmem neki stan, 56 kvadrata, u Žarku. I ona kaže, ajde, uzmite ovu torbu, dajte. Ovde ovom čoveku da vam potpiše, ste isplatili kredit. Odem ja, potpišem ugovor, razmišljam šta bi to bilo. Ja zovem sekretari, ovu gospođu Sretenović, ona se javi, njena sekretarica. Kaže, ja sam hteo da je se zahvali. Ja, kaže, gospodine Brkiću, nemojte te fraze. Slavica vam ne bi dala ni čašu vode. Kaže, imali smo probleme. Kaže, predsjednik je zvao skoro svaki dan da vas pronaći. Kako vas nismo pronašli? Koji predsjednik, kaže Miloše? Ja. Rekao, dobro. Rekao, prebacite me kod gospođe, molim vas, doneću ključeve da vratim. I ja uzmem taksi, donesem ključeve. Da. Kaže, ma kako, odakle, ma kakav predsjednik Miloševi, tamo vam poslao, ja sam očastil. Ma gde bi vi mene, vi ste Kosovarka, rekao, ne bi vi dali mi ni čašu vode. Kaže, znate šta, to je tačno, ali pa što mi niste rekli, pa moram da znam kakve, šta se očekuje od mene. Ja ne mogu da se prodam, ja sam gotov, šta će mi stan da živim u stanu, ovdje, svi će me prezreti. I ona kaže, molim vas, nemate nikakvu obavezu, zaboravite to da. I ja onako razigniran odem
i zovem Žiku Minovića. Znao sam njegov lokal direktni i okrene, on se javi. To je lokal, ako zoveš preko centrale taj lokal, oni te pitaju ko ste, šta ste i tako. I ja kažem gospodine Minoviću, ja sam Milovan Brkić, sad sam dobio rešenje o stanu. Ne znam na koji način da zahvalim predsjedniku. Kaže, lepo od vas, kaže on, ja ću mu reći. Kaže, zovete sigurno iz kuće. Kažem, da. Kaže, jer ovaj lokal niko ne zna drugi osim vas i Miloševića. A ja, Šumadinka Radonjić iz Nina mi dala taj lokal. Tako da sam ja, nisam se 6 mjeseci išao da vidim stan. I onda sam u srpskoj reči, kad mi već dojadilo da sam morao da se selim, ja sam napisao u srpskoj reči, kralj srpske štampe udvosobno. I opisao sam to, znaš, sve da sam danas... Da, tvoji tekstovi iz srpske reči, šta si ti sve znao? I ja ću sad kratko da ispričam. Tu negde sredinom 90-ih, u stvari bliže 90-ih, jedan poznati diler deviza. Tad, ali neko ko je radio stvarno na veliko, ja sam ga lično poznavao, on jednog dana me zove na ručak, kaže, molim te, jednu stvar mi saznaj. Ja menjam devize za Demokratsku stranku. To zna Đinđić, to znam ja i još jedan čovek. Rekao ime potpredsednika stranke, ne sećam se sada. Znači, 3 čoveka na planeti Zemlji znaju da ja menjam devize za Demokratsku stranku. I vidim Milovan koji je, znači, 4. možda bude Bog. Ja. Jer, nešto, je li taj Milovan Bog? Tako mi čovek reče. Kako si, ja sećam ti uz kafu, ti kažeš nešto, kupuju se informacije, ja trgujem informacijama. Pa da, ja ne prodajem kikiriki, nego informacije. Da, sećam se kad si me pitao. Pa, a ti si neverovatne podatke. Ljudi su, vidite, u policiji, u svim institucijama, u Poreskoj, u SDK-u, u sudstvu, svuda deluju frakcije. Nisu mogle da budu legitimne našo. Mm-hmm. Ali su ljudi zaratuju, pa kaže idemo kod Brkića. I dobri jedno 20 godina ljudi su pretili osvetit će mene Milovan Brkić. Ja. I neka poginemo, osvetit će mene Milovan Brkić. Neće biti zaboravljeno. 96. godine, ja mislim krajem, čak svetske agencije javljaju ubijen Milovan Brkić. A u stvari tebe, kasnije mnogo poznata kriminalna banda, Zemunski klan, tebe otimaju, ali ti pokazuju značke. Da, to je bilo 90. Ja znam da ti je mučno o tome, ako da, hoćeš, 97. molim te. 97. godine, 90, ja mislim da je to 96. 30. Navodno je razlog tvoj tekst Bađeni kordoni smrti. Da, ja sam napisao tekst koji je izazvao žestoke reakcije i veliku radost u policiji. Tadašnji zamjenik ministra unutrašnjih poslova Radovan Stojičić Bađa, čovjek fizičke inteligencije, preuzeo je razne kriminalne gangove, šverc cigareta, nafte, deviza i tako. Jedan njegov kum koji je bio načelnik krim policije Beograda je držao otvoreno Surčinski klan, to je bio Surčinski klan tada. Surčinski klan i takav je i ostao bez obzira. Ja sam to opisao, to je izazvalo reakciju veliku i mene su odveli u Surčin. I slučajno sam preživio, tukli su me 8 sati. Odjednom se pojavi neki čovjek, i kaže, jebo vas Bog, šta to radite? Marš! Kaže, gospodine, dajte, obucite ga. Gasili su mi cigarete po telu, užas, neprijatno mi da vam pričam. Nemoj, da. Da. Ali maltretiranje je strašno. Užasno. Držali su me 2 sata u šahtu, punom vode. I on me odveze kući. Taj čovjek se zvao Dragoslav Kosmaja.
Zamisli. Ja sam imao odnos velikog poštovanja. Ja sam došao kući... Nisi poznan. Prvi koji to kaže, da. I on mi je dosta pomogao, a i ja njemu. Umalo ga nisam spasio. Ja sam ga zvao na telefon i on kaže, evo, čekaju me, moram da idem. Rekao, nemoj da idete, moli vas, ubit će vas. Koronu, rekao, čeka vas smrt. Kaže, molim te, kad se vratim, javljam ti se da regulišemo nekada, ti pomogne. I on me je spasio i ja sam pozvao Rajka Danilovića, odveli su me u bolnicu. Tamo me je primio doktor Branko Đurović, profesor na neurohiruškoj, i rekao mi je, sve je u Božjim rukama. Jetra ti je na granici eksplozije, slezina, sve. Imao sam nekoliko slomljenih rebara i ja sam to uspeo da preživim. Kako je? To je izazvalo veliku reakciju i ta smrtna opasnost me spasila. Miša Brkić mi je to rekao, eto, sa 15 godina zakašnjenja. Da, čuveni ekonomski novinar, da. Da, dobar čovjek. S kojim imaš isto prezime i slično ime, da. Da, da. I on je, agencija Reuters i France Press su rekli da sam ja ubijen. Podlegao povredama, da. I to je došlo do Žorža Soroša koji je poznavao Mišu Brkića i bio je njegov Soroš fond finansijer naše borbe u toj instituciji, ono, novina koja je značila nešto. Ma jedina čak. Jedina dnevna, tad. Da. Tad jedina. Pored Srpske reči, tad je potrebalo i vreme. Kao dnevna i vreme. Pa Pogledi, pa ove. Da. I on je, Soroš je zvao Miše Brkića ženu koja je rekla, pa on je na dostupan, pogledajte, znači ona je bila zbunjena. I on zove Mišu, kaže, pa vi ste živi, kaže, jesam. Pa javili su da su vas ubili. Ne, kaže, znate, i taj koga su krvnički napali i unakazili je preživeo. Zove se Milovan isto kao i ja. A u, kaže, preziva Brkić. Preziva se Brkić, kaže, ja sam Miša i njega i mene, kaže, a u, kaže, ja sam pogrešio, ja sam pretio Zoranu Sokoloviću, mini. Moram da mu se izvine. Ovaj kaže, ako mogu da vas zamo, ko Boga vas molim, nemojte jer će ga ubiti. On je dobar momak, on je beskrajno hrabar, ludo hrabar i on je jedini koji onako snažno udara mafiju u glavu. Dobro, kaže, Miloševića će da zove predsjednik Clinton, ja sam njega doveo na vlast, kaže, i tako. I Clinton je zvao Slobodana Miloševića, rekao, hoću hitno, bombardovat ću vas, hoću da znam ko je, razumije. Tako sam ja postao zaštićena. Dobro. A da ja to nisam znao, da. Ja bi to upotrebio ili zloupotrebio. Ali dobro je. Pa ja bi to zloupotrebio, znao bi da ne mogu da me baš tako lako. Veliku paniku si izveo kad je tvoj dobar prijatelj, drugar i jedan od naših najpoznatijih slikara, hiperrealista, Dragan Malešević Tapi, ubijen. Ti si dao čitulju u politici. Počivaj u miru i vodi računa o Kizi. To je bila panika. Na ko Kizu misli? Otkud Milovan Brkić? Pa ja... Da, bilo je to šokantno. Mene zove Milan Milošević, kaže, Mićo, šta si to uradio, kakvu čitulju si dao? Pa rekao, ti slikar Tapi, rekao, ti si mi pustio tekst u Svetu, intervju sa njim, on je. Pa kaže, ko je taj Kiza? Ma rekao, jedan kriminalac. Pa kaže, hoće da me likvidiraju, kaže, šta je to? Pa reci da sam ja, da ti ne čitaš čitulje. I posle jednom 10 dana pozvao me Đinđić. Moje razočarenje je bilo veliko, znate, dolaskom DOS-a. Pre toga, znači 11. novembra 2001. pozove me Marko Janković, legenda našeg novinarstva, Bog da mu dušu prosti, u emisiju na Studiju B. U oslobođenom studiju. U oslobođenom.
To je misija trajala 2 sata. I ja sam, birajući reč, rekao da je Marko Milošević napustio zemlju već 3 mjeseca, ali da svi tokovi šverca cigareta, nafte, deviza, mutni poslovi se nastavljaju, da ih je preuzeo čovjek koji će za 4 dana postati premijer Srbije. Marko ovako, na, pa nećemo gospodine Brkiću o tome, kolega Brkiću, pa rekao, govorili smo istinu, Marko. Ne možemo, kolega, zarivati glavu. Mi odemo, završi se ta emisija, Marko i ja odemo na pivo u Polet. Zove Vladan Batić. Marko, što dovede tu budalu Brkića u emisiju? Pa znaš ti da je on agent ruske službe bezbeno? Pukovnik. Ne, a Marko mu kaže, da, pukovnik. A Marko kaže, ma nije, meni je rekao da je major. Meni je rekao da je major. Kaže, pa ne može tako lako. Taj čin stranci ne dobijaju, najviše do majora. A ja se šalio i Marko da, to vješta. Kaže, evo, zaseda DOS, sad smo se sastavili da izdamo saopštenje. Aha. Saopštenje je glasilo, i kaže on, evo, reći to Milovan, evo, sedimo, pijemo pivo. Pozdravljate, Milovan, ne ljuti se, zna onda. I upućeno javnosti je poznato da je Milovan Brkić problematična ličnost koja dolazi, ima kontakte sa svim stranim centrima moći, znaš i to. Ali to je retorika državne bezbednosti. Oni preuzimaju... Sve isto. Sad si novi. I ja odgovorim na to saopštenje. I Studio B mi čito ceo dan njihovo saopštenje i moj odgovor. Da. Ja kažem, preživio sam Slobodana Miloševića, ne znam Zorana Đinđića. Da. Posle, u oktobru, 6. oktobra kad je, ja vidim... U skupštini grada čume, legija, svata zemunski tipovi koji su mene tukli plus Đinđića. Ja kažem, gospode, gotovi smo. I nekoliko dana kasnije ja sedim u kafani gdje iznad nje je Demokratska stranka sa Nenadom Stefanovićem. Ne, prilazim, žena kaže, izvinite. On je bio šef za informisanje. Za informisanje. Ode on. Vraća se, pocrvenio. Ja rekao, sigurno su te ribali što sediš sa mnom. Kaže, da. Šta si im rekao? Idite u pičku, mater. E, ribali Marka. Marko Janković bio osnivač Demokratske stranke. Bre. Da, i, sramota. I Marko je sutran dobio rješenje o suspenziji. Nikad se više nije pojavio. I se, eto, otišao je u penziju. Jedan od posljednjih intervjua je dao baš za Kanal Fighter. Bilo mi je veliko, imao je onaj moždani udar, pa je posle oporavio se, dao intervju za Fajter i nažalost Marko Janković je bio ljudina, drugar. Veliki. Ali bilo je veliko razočaranje. Evo sad ću gledalcima da kažem jednu anegdotu s tobom. Tako negde 2001. druge, već smo govorili, pa je li to ta promjena i tako dalje, i ja sedim u bašti jednog kafića na Vračaru, prolazi Milovan. Ja krenem, Milovane, zdravo, što ima novo, sedi da popio, kaže, pa znaš šta radim? Kaže, imam broj telefona Đinđićev i šaljem mu poruke neverovatne sadržine, panika u vladi. Šta radiš, Milovane, i ti mi pokažeš, a poruka glasi, paket je stigao, tačka, tetka je zadovoljna, tačka, roba kvalitetna, tačka. To je panika, koja tetka, koja? I bato si kartice i stalo. To je u stvari odraz tog razočaranja, nisi više znao šta će. Da, Vjera, moj prijatelj, ja smo išli po govornicama i slali smo sa govornica, javljali se na taj telefon, reci šefu da je stiglo 5 kila belo, znači isporuka je treba primo predaja, je izvršena, sve je u redu. Da. On ne stigne mi prekinem. I to se sve snimalo. Da, pa, da to mora kaže, provera, to je već ma panik. Ne, pa stranci kažu, vidi on i belo radi. Znaš, i kokain. Joj, strašno. On i kokain radi. Uh-huh.
I onda dolazi period taj tabloida, pričali smo o tome, vrlo brzo su ti sve štamparije otkazali. Da, evo, sve. Svi se pitaju kako si, Milovane, i izdržao 20 i kusur godina i šupljeg u prazno. Ljudi su čekali svaki drugi četvrtak, to nije sporno, da. Ali veruj mi, uvek kad idem ka trafici, da li je izašao ovog puta, pošto sam znao situaciju, da ti je na kraju ostao taj Novi Sad, jedino si tu smeo da se štampaš. Pa onda u Crnoj Gori. Raja Rodić više nije mogao, ostao je taj Novi Sad i na kraju si morao i u Crnu Goru. I to je bio jedva, da. Da, to je ne 11 godina sam se u Crnoj Gori štampao. Da. Da, da. Naš sajt je bio među najčitanijima. Da. Kaže meni advokat Gradić, Grada Nali. Kad dođe kod mene neko da ga zastupam, ja prvo, kako se zovete? Mitar Jovanović, Mitar Jovanović. Ono izađe. Kaže, pa vas nema u tabloidu na sajtu. Pa šta si ti radi u životu? Ako pa te nema u tabloidu. Pa vi ste nevažan čovjek. Dobro. Da. Ispričat ću vam anegdotu. Dobijem ja poruku na sajt, na adresu tabloida. Kao, gospodine, molim vas, pomozite mi, ja sam taj i taj, vlasnik sam preduzeća i to. Konkurisali smo za neki posao u inostranstvu i vratili su mi da im kažem, da im objasnim na koji način se ja pojavljujem u tekstovima u tabloidu, vašem listu. I pošalje mi link. Pa kažem, šta mogu da uradim za vas? Kaže, ali ja nemam veze. Pa kažem, to i ne piše u tekstu da vi imate veze, nego da ste i vi konkurisali u nekom poslu. I on meni, rekao, uputite mi pismo, ja ću vam napisati odgovor. I ja kažem, povodom vašeg pisma, obaveštavam vas sve sa pečatom, da sam izvršio uvid u taj tekst, da sam razgovarao sa autorom. To je, tekst je objavljen pre 3 godine. Autor je bio u zatvoru, to je moj zamjenik, došao je, teško je, bolestan, i rekao mi je da nije imao dosije da se vi bavite kriminalom, nego je opisivo tokove novca, konkursa i još. Kažem, nemate nikakve. On me zove, kaže, ostavite mobil, da li možda da ostavite mobilni telefon, hoće iz Nemačke da vas zovu. Što? Da provere, da li ste. I oni stvarno zovu, ja dam mog zamjenika koji govori nemački, Nikolu Lahovića, i oni kaže, evo, kao što je glavni urednik opisao, mi nemamo ništa od toga, nikad nismo vidjeli, niti čuli, to je autor pomenuo to firmu jer je video da su i oni konkurisali za posao, a da su dobili drugi. Kažemo, nemamo. Ovo je pita, znate vi gospodina to? Kaže, ne. Kaže, glavni urednik i ja ne znamo, a autor je bolestan, on je bio u zatvoru. Znate iz kojih razloga? Znamo. Kaže, on je studirao u Nemačkoj. Vi imate dopisnika, kaže, iz Nemačke, Friedrich Hemke, a on piše, oni su drugovi, kaže, sve bo. I mi kažemo, ne, zaista ne znamo. Ne možemo ni da ga branimo, niti znamo kako posluje preduzeće, ali... Pa kaže... Nikola kaže, pa hoćete da se mi razgovaramo sa vlasnikom, pa ćemo reći vaše utisne. Kaže, može. Ja pozovem, kažem, gospodine, ja ću pružiti lične garancije za vas. Nadam se da te kriminalne poslove, ako ne morate da dobijete posao, bolje nego da imam i ja problema i vi. Kaže, dajem vam reč. I ja kažem, Nikola zove, kaže, glavni urednik vam pruža lične garancije, razgovaraju sa čovjekom da je čist i da možete da radite. I posle 15 dana dolazi jedna devojka, kaže, ovo je za vas. Šta? Viski, vodka,
On se raspitao da, misleći da sam ja ruski čovjek, pa je donao najkvalitetniju vojsku. Kaže, gazda Čašćava, kaže, dobili smo posao. Znači, sve se to čita. Da, pratilo. Kako? Pa mi smo bili praktično list obavještajne zajednice. Svi su nama davali podatke, pa onda vode istragu. Aha, kaže, to meni je mehanizam. Da. Mi objavimo neke tekstove o Boru. Ja, i jedan čovjek kaže meni, preko veze, kaže, ja obrađujem to što vi, šef me pošalje da proverim. Ja se vraćam i kažem, pa nažalost sve je tačno. Kaže, napišite vi to sve da je tačno. Pitam, odakle mu podaci? Nikada od vas neće biti kolega. Podavne idiote jedan. Pa odavde mi pošaljemo to tajno da ljudi kažu, ajde da proverimo, znaš, ono uvijek pišem, ne treba provjeravati. Zna se odakle. Zna se. I ja sam se uvijek pravo, kad smo me ispitivali u policiji, ja sam rekao, golupi smonoša, znaš, rekao, sleti ja polena, pa moramo objaviti. Pa stiglo. Golu, stiglo. Odozgo. Milovane, naši razgovori kraja nemaju, a sad kad smo se prošetali kroz ove decenije, daj jednu poruku. Nesumnjivo da trebaju novi Milovani Brkići i u novom periodu. Ali sad kako se razvija novinarstvo, kakvo je stanje u državi, kakve su sve deformacije, kako bi onaj Milovan mogao danas? Je li mogući neki... Pa evo vidite. Mladi Milovan, pun. Da, pa moguće, da. Danas nama kažu deci ovog veka. To uvijek stoji. Da. Osnovni zakon u novinarstvu je pišeš li istinu ili lažeš. Međutim, novinarstvo je sad u problemima. Ološ je postao vlasnik medija, većinu. Nepismeni ljudi koji nemaju ni poslovnog morala, niti su te pare zaradili, makar rizikujući na, nego isključivo po nalogu dobijaju iz budžeta pare koliko treba na... Postoje mladi, postoje ljudi koji hoće da se bore. Evo imate mlade ljude iz Krika. Da. To je istraživačka mreža. Oni su svi siromašni. Svi su... Malo, oni dobijaju poklone, pohvale iz inostranstva, ali ne i novac. To je velika stvar. Pa imate Birn. Da, Krik, Birn. Evo, imamo danas koji Tavorina. Te ovako, te onako. List Nova. Nju su uređivali pokojni Veselin Simonović, koji je bio ono... Stara škola, znanje. Ne, ali vidite. Stojan Drčelić, moja generacija iz Novosti. Ali vidite. Preminili su obojica. Da. To je baš tužno. Potpuno, Drčelić je otvorio list. Simonović je pio i bavio se visokom politikom. Ono. On je značajan čovjek. Ja sam rekao da je to najskuplji novinar koji nije... koji će biti zaboravljen odmah. Kao glavni urednik Blica on je otpustio 500 novinara. Znači on nije poštovao nikog. On je raspolagao tuđim novcem, stampo je uglavnom udvoričke tekstove, ono, koketne. Nova, kad je sad ovaj Ranko Pivljanin preuzeo novinu, to je sasvim neprepoznatljiva novina, to je otvorena novina, na. Ima, dobro važe. Moj? Dobro važe, rekao. Dobro, da. Znači ima ljudi koji hoće. Nema puno novinara. Nema. Imate novu školu Pinka, veliku propagandu laži u kojoj rade ljudi koji ostaju često bez posla. Vlast plaća samo glavne urednike tih medija. Da, da. Ostalo je puka sirotinja, znači. Plate ne isplaćuju. Perspektiva...
nije svetla, nikad, ali ljudski da verujemo, pošto da, da, ti ne umeš, evo i ja ću se pridružiti, i moja malenkost, ne umem da ne budem optimista da ćemo ipak da ima neko svetlo na kraju tunela. Pa Rajko Nogo, ja uvek citiram njegove stihove, još te ko Srbalja, neka tuga veje, nije sve propalo kad propalo sve je. Hvala ti Milone, ja mislim da je ovo samo početak naših razgovora, tek ćemo da pričamo. Nadam se da ovo nije in memorijalno. ne, tamo posle, sad ni tvoj ni moj, pusti. Hvala, ovo je samo prva emisija sa našim velikim, najhrabrijim Milovanom Brkićem. Milovane, hvala još jednom, razgovori sa Milovanom Brkićem će se svakako nastaviti, a vi ostanite uz vaš kanal Fighter.